Hvala, gospodine Kovačeviću. Pravo na repliku, profesor dr. Vojislav Šešelj. Izvolite. E, ne možeš sad, ja govorim. Ali dobio sam reč, a ti nis dobio. A meni dao dobro, reč. Gospodine Martinoviću, pretpostavljam da je pomenuo... Nemoj da izazivaš incidente na sednici. Nemoj incidente da izazivaš na sednici, Martinoviću. Nema potrebe. Lepo je bilo slušati naprednjačkog poslanika Kovačevića i njegovu kritiku dosmanlijskog režima. Vrlo lepo. Čak čovjek da mu ništa ne zameri. Međutim, imamo tu i neki drugi problem koji on ne pominje, a on je u ravni ponašanja dosmanlijske vlasti. Poslanik Kovačević je svojevremeno ukrao odbornički mandat Srpske radikalne stranke u Kragujevcu i učestvovao u dovođenju na funkciju gradonačelnika Radomira Nikolića. I tad je Kragujevac počeo da odumire. Kriminalna afera jedna drugu sustiže, a ništa se ne preduzima. Sad ste izglasali juče, i vi ste glasali, kako sam dobio informaciju, budžet od 10 milijardi dinara, a do sad je punjenje bilo 6 milijardi za Kragujevac. Vi ste skoro udvostručili godišnji budžet za Kragujevac. Kad su pitali tog nesposobnjakovića s titulom gradonačelnika kako će to da dopuni, rekao je prodavač zemlju. Još prodavač je, ako u Bajčetini bude prodavao, tamo je zemlja najskuplja, najvrednija, najplodnija, možda će moći 4 milijarde da se izganjaju. Ali na području opštine Kragujevac nema gde ta zemlja da se proda, niti da se proda u roku od godinu dana. A i Fiat je u krizi. Prema tome, ono što je vaša odgovornost, to je stanje u Kragujevcu, a glavni krivac za to stanje je gradonačelnik Kragujevca. A izabrali ste ga na to mesto samo zato što je sin Tomislava Nikolića. Inače mu ne biste dali ni stado ovaca da čuva, je li istina, Kovačević? E, nemoj Mićiću, ozbiljna je situacija. Dakle, treba malo počistiti ispred svog praga, pa krenuti. A ovo što ste napadali dosmanlije, sve se slaže. Hvala, profesore Šešelj. Pravo na repliku ima Aleksandar Martinović. Izvolite, gospodine Martinović. Predomislio sam. Hvala, gospodine Martinoviću. Pravo na repliku, Goran Kovačević. Uvaženi poslaniče, svakako da svi mi imamo svoju političku prošlost, od nje ne možemo da pobegnemo, neko može da ocenjuje da je loša, verovatno svako od nas koji se bavi politikom misli da je u pravom trenutku, u tom trenutku povlačio prave poteze. Nije ništa sporno, vi imate vaše mišljenje o mom političkom delovanju, ja imam svoje i tu nema razloga da polemišem. Budžet grada Kragujevca jeste 10 milijardi. I jeste kao retko kada u istoriji tog grada toliko veliki. Možda od 2008. prvi budžet koji je veliki. On je posledica jedne ključne stvari. Grad Kragujevac u ovom trenutku ima industrijsku zonu koja ima oko 80 hektara. Stiglo je pismo od namere četvrte kompanije za investicije u svetu koja hoće da kupi 30 hektara i da ih plati, da ne otvaram temu koliki iznos novca. To je pravni osnov, pismo o namerama, a ona je posledica dovođenja fabrike, jedna od najvećih u poslednjih 10 godina. Ta kompanija je već došla, hoće da širi svoju delatnost na 30 hektara. Prostor se nalazi na ulazu u Kragujevac pored Krsta. To je pravni osnov za ovakav budžet. I u pravu ste. Ako ne bude prodaje, realno budžet grada Kragujevca iznosi 5 milijardi 400 sopstvenih prihoda. Ako prodajemo nešto, onda raste za 100 miliona, 200 miliona. U ovom trenutku se nalazi na 6 milijardi 700. Svakako, Kragujevac nije u idealnoj ekonomskoj situaciji, nije ni danas, nije nikada ni bio, ali pokušavamo da ga rešimo. Moja odgovornost za grad Kragujevac svakako jeste značajna. Ja sam tamo odbornik 16 godina, ja sam predsednik odbora za budžet, ali svakako, i ako činimo greške na izborima koji dolaze za nekoliko dana, nekoliko meseci, građani Kragujevca će reći šta smo radili i da li smo grešili. Hvala kolega Kovačeviću. Pravo na repliku, ovlašćeni predstavnik Srpske napredne stranke, Aleksandra Tomić, izvolite. Po poslovniku, izvolite.
poslaniku. Uvaženi predsedavajući, povredili ste Poslovnik po stavu 104, znači davanje replike. Niste imali pravo bez pominjanja niti poslaničke grupe, niti imena lično da date reč gospodinu Šešelju. S druge strane, povređen je član 106, jer tačka dnevnog reda i tema o kojoj se razgovaralo uopšte nije deo rasprave u kojoj ste vi dali reč. Prema tome, molimo vas da zaista uzmete Poslovnik, da radite isključivo po njemu, da se ne plašite ovde pojedinih političkih predstavnika, pa zbog iz tog straha u stvari im dajete reč bez ikakvog razloga, jer to jednostavno dovodi do toga da pravo na repliku imamo svi onda po tom osnovu. Ako uzmete taj princip, onda neka važi za sve. To je znači molba i kritika na vaš račun. Hvala. Hvala, gospođo Tomić. Profesore, nemate pravo na repliku, na ovaj, nemate kad je povreda Poslovnika u pitanju. Smatram da nisam povredio Poslovnik, moguće i stojim iza toga da liberalnije tumačim Poslovnik, zato sam i dao profesoru doktoru Vojislavu Šešelju reč. Ne vidim problem u tome, čovjek nikoga nije uvredio, ništa loše nije rekao, izrazio svoj politički stav i tako ću i dalje da tumačim. Ne želim da napravim od Narodne skupštine... Dobro. Hvala. Evo sad po Poslovniku Vojislav Šešelj. Izvolite. Evo. Gospodine predsedavajući, morao sam da reagujem jer ja ovde nikog ne zastrašujem. Pogotovo ne vas jer korektno vodite sednicu. I nikad se nije desilo da sam ja fizički napao nekog narodnog poslanika. Jel se desilo? A u svakom trenutku sam u stanju da uzvratim napad svim sredstvima. Ali prvi nikog nisam. Jel istina? Zašto bi se mene neko plašio ovde? Plaši se, možda da se plaši samo mojih argumenata, koji prosto melju kao parni valjak pred sobom valjaju. Ali ja ovde nikoga ne ugrožavam. Ničim. Hvala, profesore Šešelj. Da li želite da se Narodna skupština izjasni o mojoj povredi Poslovnika? Ne, hvala vam, profesore. Neđo Jovanović ima reč, izvolite.